Dobro, došli na još jednu epizodu Data Minds podcasta sa Data Science konferencije. Ove godine prvi put smo imali na Data Science konferenciji startup zonu, gde je Aleksandar Linc i ekipa iz organizacije pozvala 7 startupa koji su predstavili svoje proizvode i kogod je došao mogao da stane, popriča, vidi šta je napravljeno i tako dalje. Jedan od startupa je i Lucid. Pa, hoćeš ti da se predstaviš publici i onda malo o Lucidu da ispričaš? Pre svega, hvala ti na pozivu. Ja sam Marko i u suštini ne dolazim iz industrije, ne dolazim iz data science-a, ali sam arhitekta po struci. I generalno konkretna ideja oko Lucida jeste da probamo da apliciramo najnoviju tehnologiju na dosta tradicionalnu industriju, kao što je građevina, kao što je arhitektura. I na neki način donosim to neko domensko znanje i pokušavamo da rešimo probleme koje sam ja osetio tokom 13 godina međunarodne karijere da budem arhitekta, gde sam uočio da u različitim zemljama se manje više ti paterni ponavljaju i odlučili smo zajedno sa timom da pokušamo da uradimo nešto na tom polju. Jutro sam bio baš sa ljudima iz Omorike pre 2-3 nedelje sa Tihomirom Bajićem koji je napravio ovde 5 Quarter Ventures. Digitalna inicijativa ima neku vrstu anđela. Deluje mi da se ovde neko razvija malo tržište, investiranje kapitala i te početne investicije, ali ti si početne korake napravio ovde u Berlinu, pa mi je dosta možda zanimljivo kako si odlučio baš Berlin da bude mesto gde ćeš startovati svoj proizvod, kako je tamo situacija, kako je ovde situacija, verujem da si i ovde pretražio malo kako je. Pa, u suštini, u Berlin sam došao sa namerom da ostvarim arhitektonske kontakte i da radimo iz Srbije outsourcing, jer sam imao arhitektonski studio. Ni u najluđim mislima nisam očekivao da ću da upoznam mnogo više ljudi iz IT-a nego iz arhitekture i da na neki način će me nemačka birokratija naterati da ne volim više arhitekturu kako sam voleo. Jer je birokratija prespora, prekompleksni su zakoni i regulativa, mnogo je spor proces nego kod nas ovde što smo navikli i nekako tih 5,5 godina dok sam bio u Berlinu i radio kao arhitekta odlučio sam da ok, sad je već dosta jer vidim po sebi da nije to više jer postao sam činovnik umesto arhitekte koji radi kreativan posao. I odlučio sam pre nekih 1,5 do 2 da dam otkaz i da probam da iskoristim to moje domensko znanje, ali ovaj put da spojim sa mojom drugom strašću, a to je tehnologija. I tako je sve to krenulo pre nekih možda 2 godine kada sam u jednom akceleratoru koji se zove Antler aplicirao samo sa PDF idejom. I ta prva prezentacija je sad kad pogledam teški cringe, ali je ideja bila da se uz pomoć generative AI-a brzo vizualizuju izgledi objekata i osnove. Jer to je jedan od problema koji je najsporiji i najviše iteracija ima u postupku projektovanja nečega. I sad, ako taj proces može da se automatizuje, nama, arhitektama, bi to mnogo pomoglo u saradnji sa klijentima. Jer onda možemo zajedno na sastanku da prođemo 1000 varijacija toga što oni žele, da napravimo najbolju dobitnu kombinaciju. I primljen sam tu i ideja tog akceleratora je da nađeš co-foundera. Jer ja kao arhitekta nisam baš bio toliko upućen kako funkcioniše i veštačka inteligencija i machine learning i sve živo. Tako da sam tu došao i naišao sam na prve partnere sa kojima smo počeli da radimo. I da stvar bude onako još čudnija, Antler ponudi 100.000 eura da uloži u nas u tu ideju, ali do duše oni traže 11,5%. I mi smo odbili to jer nismo imali product market fit, mi još nismo bili sigurni šta ćemo da radimo. Što bi se na kraju ispostavilo da je dobra odluka bila jer smo pivotirali. Jer intervjuisali smo preko 300 arhitekata i tipa 90 nešto posto njih je bilo nemoj da nam kradeš zabavan deo posla. Pomozi nam sa dosadnim, repetitivnim delovima. Tako je. I onda smo mi krenuli onako ambiciozno, malo sa poučenim neznanjem da pokušamo da nemačku birokratiju ukrutimo, što se tiče građevinske regulative i toga svega. Ambiciozno. Veoma. Što se ispostavilo da tim od nas samo nekoliko ljudi apsolutno ne može to da uradi. Jer Nemačka ima 16 federalnih jedinica i svaka ima svoje zakone. Plus svaki grad u toj svakoj federalnoj jedinici ima svoje zakone. Da bi se to sve pohvatalo, tu vam treba ozbiljna armija ljudi, da biste to sve radili. Ali mi smo krenuli sa tim da to da radimo na teritoriji grada Berlina, jer je Berlin grad država i ima svoje zakone. I tamo smo aplicirali za
Berliner Startup Stipendijum, koji je u suštini fond od Berlina Evropske unije, gde su nam dali 100.000 eura grant, equity free, da razvijamo ideju. Dali nam kancelariju, mentorstvo i mi smo nastavili dalje da radimo. I kako je vreme odmicalo, shvatili smo da mi tako nešto ne možemo da uradimo on scale, jer zakon je specifični od dela do dela države i čak i u drugoj državi. I nisi onda VC case. Da, tada su više... Pa, dosta si lokalizovan. Da. Ali smo odlučili da, kako smo intervjuisali te ljudi, kad smo se vratili na taj silan feedback koji smo imali, primetili smo da se nešto slično dešava sa katalozima raznih proizvođača građevinskog materijala. Sad, recimo, na primjer, hoćete da ugradite Velux krovni prozor. Oni imaju 50-100 proizvoda i svaki od njih ima nenormalno veliki broj iteracija. I kako arhitekte i izvođači trenutno rade, to je još dosta peške postupak, gde ja ili zovem njihovu tehničku podršku, da mi oni objasne koji je najbolji za mene, ili ja peške idem kroz kataloge, ili moram da listam stotine strana PDF-ova i generalno to je samo za prozor. Zamislite za ostale delove zgrade. I kada smo prišli proizvođačima i kad smo im objasnili da mi možemo da uradimo totalno drugačiji proces, gde mi instaliramo našeg chatbota na njihov sajt i kažemo, ja kao arhitekta objasnim moj use case i AI nađe sve u njihovoj bazi, samo ono što je potrebno meni kao arhitekti, i da idemo toliko duboko da dozvolimo da i downloaduješ CAD file i da ga ubaciš u crtež, počeli su da slušaju. A kad smo tim arhitektima došli nazad i rekli im šta želimo da uradimo za njih, oni su bili u fazonu, ovo nam treba za juče. Jer neće ljudi da gube vreme na listanje silnih kataloga. Tako da što se tiče tih strana i grantova i toga svega, jako dobro iskustvo imam u Nemačkoj. To kad se sabere, eto i ta ponuda od Antlera i ovaj equity free grant i sad ovaj trenutni grant od 25.000 što smo dobili, žele baš dosta da ulažu u tu tradicionalnu industriju koja je građevina. Tamo je još Fax, Pinnacle, tehnologije. Ako sam te dobro shvatio, izvini, ti si se zbog ličnih razloga hteo preseliti u Berlin da bi radio arhitekturu i ovo je došlo kasnije. Nisi tražio gde su dobre regije za investiranje, pa je Berlin nudio najviše opcija, pa si zato Ispostavilo se da je to delimično malo i slučajnost. Da. Jer sam imao opciju nekoliko gradova gde da idem. Odabrao sam Berlin što zbog vibe-a grada, što zbog toga što je Berlin nije Nemačka. U smislu te kulture i dosta je onako opušteniji. Ali došao sam sa idejom da skupim kontakte u arhitekturi i da outsourcem iz Srbije, završio sam sa ovim totalno nečim, pa tako je proizvodom, da. Si istraživao malo u Srbiji kako sada idu stvari za investiranje? Je li ti uopšte to zanimljivo? Zanima me tvoj pogled kao neko ko je startup, ko traži investiciju. Mogu da kažem da nekoliko puta sam čuo od raznih investitora, da li su angel investitori ili VC-evi, da ima jako puno novca za investiranje, a jako malo dobrih ideja. Sad, iskreno budem, nisam baš shvatio šta pod njima, koji su njihovi kriterijumi za dobru ideju. Dobru ideju, da. Ali sam primetio pattern, a to je da je bar neko kupio vaš proizvod. To je na neki način lazy way validacije tvoje ideje. Da. Tako da nema više onih besplatnih para gde se ulaže tek tako na tvoj lep pitch i lepe oči i na tvoju viziju. Product market fit je u stvari malo pomeren ranije u life cycle, tako? Tako je. I u komunikaciji smo ovde i sa svima s kojim si pričao, i sa Fifth Quarter, i sa grupom Anđela, i sa Vukom Lavom iz Silicon Gardensa i drugim ljudima. I namerno odlažemo fundraising dok ne zatvorimo ove partnere s kojima pilotiramo i pravimo proizvod. Jer onda imaš bolji leverage i onda imaš drugačiju poziciju za pregovaranje. A kaži mi, s obzirom da si se okrenuo Veluxu i takvim kompanijama, jer Lucid sada B2B, u smislu da je naplata će ići kroz, ti kažeš kompanije, mi ćemo vam ponuditi da arhitekte koji su moji korisnici mogu lakše da pretražuju vaše proizvode, ili ćeš i nešto naplaćivati arhitektama kao pojedincima, ili kako si to zamislio? Radimo isključivo B2B sales, B2B SaaS. Prodajemo naše rešenje proizvođačima građevinskog materijala. Sad, ko je njihov end user? Realno za nas ne igra veliku ulogu, jer mi njima donosimo trafik i veću konverziju tim ljudima, jer će brže da nađu proizvod koji im treba.
I lakše ću se ja onda vratiti tamo gde će meni softver pomoći nego da idem kod njihovog konkurenta. Aha, ja sam pogrešno razumeo, ja sam mislio da je to neki ekspertski pomagač arhitekti, ali da u sebi ima i bazu znanja proizvođača. I hteo sam baš da te pitam i kako ćeš onda hendlati sučeljene proizvode, konkurenciju unutar proizvoda, ali zapravo vaš proizvod će, Velux će koristiti jednu varijantu proizvoda, Veluxova konkurencija drugu i to će biti razdvojeno. Biće razdvojeno i naša ideja je da krenemo od tih nekih bazičnih materijala od kojih morate da započnete, a to su prozori, vrata, izolacije i te neke osnovne stvari. Hvala Bogu, uspeo sam da kroz naše interne personalne kontakte dođemo do tih firmi. Malo su onako odbojni u startu, jer možda delimično što ne razumeju šta može tehnologija da donese, plus građevina i arhitektura su veoma late adopters. Neće skočiti na nešto što je tek sveže. Ali nekako kad im pokažemo, hej, arhitektama smo pokazali šta hoćemo za vas da napravimo, jer oni zavise od arhitekata najviše. Jer arhitekta kad implementira njihov proizvod, u 90% slučajeva izvođač će morati da uzme taj proizvod i da ga ugradi. I u njihovom je interesu da nas arhitekte što ranije uhvate u procesu dizajna. I onda kad smo im objasnili da arhitekte imaju tu potrebu i da bi skočili na taj softver ukoliko bude prisutan na njihovom web sajtu, onda se počeo drugačije da razmišljaju. Tako da taj deo je onako polako se odvija. U Nemačkoj imamo pilote, nadam se i sada na Bliskom istoku. Imamo jako puno posla. To si mi pomenuo, to me zanima. Kako izgleda Bliski istok? Verujem da vam je to dosta zanimljiva ciljna grupa, jer tamo se dosta gradi, jel tako? Verujem da ste im zanimljivi kao proizvod. Trenutna vrednost njihovih građevinskih proizvoda u Saudijskoj Arabiji je 1,7 triliona dolara. To je trenutna vrednost. Imaju gigaprojekte koji su enormno veliki i to su bukvalno gradovi novi koji onako na sred mape neko stavio prst i kao idemo tu novi grad. Greenfield. Bukvalno. I moram samo jedno... Raj za arhitekte, jel tako? Da, ima ih baš dosta, sa svih strana, da. Ali moram da priznam da moj lični utisak da u Saudijskoj Arabiji je Evropa tako nerelevantna. I to moram da priznam u načinu gde sam video da se evropska kola ne voze, američko ili daleko istočno. Stručnjaci i arhitektonske kuće koje se dovode da projektuju to sve su uglavnom američke ili daleko istočne. Evropa mi je, to je moj lični utisak, kao da je negde tipa na 3. 4. mestu. Ja sam bio u Jeddi u martu mesecu i imam isti utisak. Oni imaju svoj neki softverski development koji je u Egiptu ili Indiji. Naprimjer. Imaju, recimo, konkretno Saudija gleda Arapske Emirate kao konkurenciju i stalno se takmiče, a Ameriku gledaju kao boga. Ne znam da je Kina do duše u njihovom svetu, da li vole ili ne. A vidjeli, primetio sam dosta kineskih vozila isto. Da. I to su neke marke koje sam bio u fazonu kao... Šta je ovo? Gde ovo postoji? Da. Zanimljivo mi je to, ali mislim da je to njihov način da ono kao flex power, da voziš električni auto u Saudijskoj Arabiji gde je gorivo tipa 40 dinara po litru. Sad, da li je to neka fora kao, bogat sam, mogu to da radim. Ali smo videli tako nekih što nam je bilo onako nelogično, kao šta će ti kad je ovde gorivo ono prejeftino. Ali je ogromna mogućnost i mnogo su otvoreniji, na primjer kad poredim Nemačku, gde tamo razvijamo softver i sve. Mnogo su otvoreniji da skoče na softver koji nije zreo još. Govorim u građevinskoj industriji i ovo naše što smo uspeli da do sada naučimo. U Nemačkoj traže da si dobro validiran, možda ti čak i pogledaju zadnje 2 godine fiskalne šta si ti radio, a ti si startup koji je ono tipa pre-revenue ili možda imaš neki blagi revenue ili granicu. Da. I veoma je teško ući bez da ti neko otvori vrata. Da, i to su uglavnom lokalni partneri. Tako je. Mi smo imali prilike da, obzirom da smo firmu osnovali u Srbiji, da, na primjer, kad pričamo tamo, dobili smo grant iz Berlina, ponudio nam je Antler da investira u nas, razvijamo trenutno u Heilbronu, u jednom od glavnih AI centara, software, slušajte, i firmu smo otvorili u Srbiji. A što u Srbiji? Pa kao Srbi smo, hteli bismo da zapošljamo naše ljude, možda nećemo potpasti pod Evropske unije AI Act, što je isto bitno. Što je nama, na primjer, bitno.
možda lakše regulativa i to sve i onda vidiš kako polako ih gubiš Aha, iako misle da je Evropa nerelevantna, a Srbija je još manje relevantna. Pa može ti tako reći, ali na primjer tamo smo dobijali ponude i u Saudijskoj Arabiji kao ajde da radimo, da otvorite firmu i krenemo da radimo. Da, oni vole na lokalu da radi. Tako je, da. Tako da možda i zbog poreza. Da. S obzirom da nam je tema data, ja znam da ti nisi, da nemaš tehnički background, sad si rekao arhitekt i to sve. Zanima me malo kako u Lucidu koristite podatke i šta je, znači to je chatbot, jel tako? To je, jer kako ga razvijate, šta ste koristili, kakve podatke imate možda, koliko god možeš da deliš? Da. Pa evo, dobili smo od Google-a $250,000 u kreditima da razvijamo na njihovom Gemini Pro model. Dobili smo masu kredita i od OpenAI-a, tako da ispod haube kompletan software je i nekoliko LLM-ova koje rade druge stvari. I sad zavisnosti šta uključimo, da li je OpenAI ili je Gemini. Naprimjer, testirali smo na nekim srpskim katalozima od nekih proizvođača. Imamo problem sa ošišanom latinicom. To je onako, mislim, verovatno svi imaju ovdje takav problem. Generalno srpski jezik je problem, a podaci koje mi dobijamo u idealnom scenariju, naprimjer sad sa tom nemačkom firmom sledećem, treba sledeći petak u Heilbrunnu da se nađemo, daće nam raw data u smislu Excela i Worda. Aha, to su informacije o katalogu, proizvoda. Tako je. Znači, to je apsolutno sve što, na primjer, ajde se držimo primjera prozora, sadrži. Termalnu provodljivost, dimenzije, kojih sve tipova tih proizvoda, kakva je sve ručka od tog prozora i tih svi, bukvalno imam milion informacija. Neko to pravi u Excelu ili Wordu i posle daje marketing odeljenju koje to pretvara u PDF koji ima i lepe slike interijera sa njihovim proizvodima. Sad, neke firme nam daju kataloge i onda sad mi moramo to da vraćamo unazad i da razbijamo u tabele, u Excel i razbijamo u Word, jer ne veruje nam još toliko da bi nam dali raw data. Nego dođu i kažu, evo vam svi katalozi i to je sve PDF. I onda u nekim slučajima moramo da koristimo image recognition, da bi mogli da vidimo šta je, jer znaš sam da nekad PDF-ovi budu skroz flat kao slika. Sad, ko im to radi, to isto zavisi od firme do firme, ali u idealnom scenariju, ako nam daju Excel i Word, nama je to već sve rešen slučaj. Jel koristite, jel vektorizujete sadržaj pa onda radite similarity neki ili... Tako je. I mnogo je lakše raditi nego sa zakonima, jer zakoni su za tumačenje i ja i ti možemo drugačije da tumačimo određene rečenice. Naravno, da. Sad, kako ćeš ti sa AI-em i ko će da odgovara? Da, zapravo ta mogućnost halucinacije, margina greške nije toliko jako strašna. Tako je. A kaži mi, jeste koristili neke napredne tehnike obogaćivanja sadržaja? Tipa, ako imaš sliku prozora, a nemaš meta podacima, sve podatke da pitaš LLM, recimo da ti dodaju tekstualni opis samog prozora i to, ili... Tako je. Radimo i to, znači sliku da nam opiše, tabelu, osim kada izvlači svako polje iz tabele, da nam i opiše tabelu o čemu se radi. Tako da imamo i opis o čemu se radi u tabeli i onda sve unutar tabele. I, na primjer, tako možemo veoma brzo da nađemo koji deo kataloga je u pitanju i šta osoba pita. Tako da imamo taj neki enrichment podataka. Za tako detaljnije informacije ne bih hteo da pričam, zato što nije moj domen. To je za CTO-a, tako da dotle moje znanje seže da kada radimo ovako neki razgovor mogu da se uklopim i da ispričam priču. Nadam se da si me shvatio. A kaži mi, pomenuo si Gemini i OpenAI, super da koristite oba alata, retko ko ima iskustva i sa jednim i sa drugim, jel bi mogu da uporediš malo iskustva korišćenja i Google-ovog proizvoda i OpenAI? Mislim da je Google još iza, iskren da budem. Onako kako je i naš utisak što slušamo i gledamo, tako i jeste. Ali znate kako? Ja gledam da iskoristim ovako. Ja sam otišao kod OpenAI-a, napisao sam Google nam je dao X kredita, ne sviđa nam se kako radi, dajte nam vi da radimo na vašem rešenju. I ja sam bukvalno mali screenshot, dobili ste kredite od Google-a da koristite Gemini, i onda su ovi iz OpenAI uzeli i dali nam masu kredita, a kada smo aplicirali kod Google-a, bili smo u fazonu
želimo da radimo s vama jer verujemo da ćete biti bolji od OpenAI. Tako da... Moje mišljenje je da, i tu mi se potvrdilo na ovim konferencijama, i Google i Microsoft će da gurnu svoje copilote unutar svojih workspace-ova. Google unutar svojih workspace-ova da kombinuješ dokumenta, Excel-e, e-mail, transkripte i ostalo. Microsoft isto, a OpenAI će, ja mislim, i dalje ostati kao leading, izolovana platforma koju će startupi kao tvoj verovatno koristiti dok ne udare u cenovni okvir ili neku regulativu ili nešto kad će ti trebati verovatno tvoj LLM. Tako je. Super, znam da imaš sastanak, mi smo ovo vrlo onako u 5 do 12, kako se zove, organizovali, pa da slučajno ne zakasniš na sastanak, ali drago mi je da smo iskoristili bar kratko vreme da malo popričamo i o Lucidu i o tvom putu. Želim vam svu sreću, nadam se da ćemo pričati ponovo na Data Minds podcastu kada prve klijente budete onboardovali. Da, nadamo se da će to biti veoma uskoro i hvala ti na pozivu i na vremenu i želim vam lep dan. Super.